Ja i Đučak smo bili nerazdvojni drugari. Upoznali smo se prvog dana početkom našeg studiranja, a na kraj smo završili kao i cimeri. Zajedno smo svašta proživjeli, od odlazaka na ispit totalno nespremni, do pravljanja bezbrojnih kućnih žurki. Iako smo bili početnici, snimili smo toliko puno klipova i neki od tih videa su mi i dan danas ono omiljeni videi. Everybody get up, it's time to slam now. We got the real jam going down. Welcome to the Space Jam. Your chance, do your dance at the Space Jam. Jedan smo uspeli da organizujemo preko 30 ljudi da učestvuju u našem amaterskom filmu sa full opremom, koreografijom i sve to za džabe. To se desilo samo zato što su ljudi verovali u nas. Bili smo nezaustavljivi. I onda na kraju studiranja Đuzi je odlučio da se odseli u Ameriku. Otišao je sezonski samo na work and travel i nikada se nije ni vratio. Iako je prošlo već 5 godina od kako sam ja njega video, ja njega i dalje smatram kao jednog od najboljih drugara. Nije da se mi nismo čuli, ono. Pošljemo tu i tamo koju poruku, čujemo se na video callu, ali nije to to. Ni ja ne volim nešto da dopisujem, a ni on. I nekako to neko druženje na daljinu baš i ne funkcioniše. 5 godina je stvarno puno. Ja sam se mnogo promenio kao osoba. A siguran sam da je i on. E sad, pitanje je da li ćemo moći ponovo se družimo kao i pre. Saznao sam kada mu sledeći avion i odlučio sam da odem na aerodrom da ga iznenadim. Pre 5 godina sam snimio jedan klip koji mi je jedan od omiljenih klipova. Čitam vaše komentare, video sam, svi pitate gde je Đuzi? Čitam komentare i niko nije pitao gde je Đuzi. Iskreno, iako smo cimeri, živimo zajedno, ja njega nisam video već 2 meseca. Više nismo cimeri, ja ga nisam video već 5 godina. Evo uzeo sam kiflu, neku suvo jogurt. Iako ne bi trebao da jedem, obećao sam da ću ići na dijetu, malo da izbegavam testo, šta ja znam. Još tad? Kako sam i obršao tada? Mislim da je ova kifla nekome potrebnija mnogo više nego meni. Evo ga, ovaj tu neki čovjek. Jednostavno želim njemu da ulepšam dan. Kupio sam vam kiflu. Đuzi! O, Đuzi! It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. Okay, ne gledaj na sviđu. Peta stvar. Odbacio sam ga do njegove porodice koji su bili željni da ga vide. To večer smo se družili, ali kratko. On je imao puno obaveza i familije da obiđe. Dogovor je bio da provedemo nekoliko dana pre nego što on ode nazad u Ameriku. I ovako su izgledali ti dani. Došao čovjek u Srbiju, donao gužvu iz Amerike. Mrš nazad Amerikancu. Tvoj ima 10 puta zoom. Ja nisam informisan šta radimo. Došli smo kod silosa. Izdali smo žednički silos. Ljudi, zajedno ćemo se iznenadimo. Šta gledaš? Šta? Ti znaš šta je to. Buras, to je Skogafos. Kako dobar telefon. Sad ćemo se izbacati, brate. A ovo možda nije s Islanda. A jeste, da. Mnogo mi se sviđa audio-vizualni sk... Oooo, izgleda malo seksi. Svaka čast umetnicima, Katarina i Uroš. Svaka čast. Art ili fart? Art. Art ili fart? Art. Što se mene tiče, ljubomoran sam. Znači, veliki art. Sad ćemo da vidimo 100 puta zoom, jer u BGE-u sada ima vatromet. Oooo. Dobri smo. Čekaj, još malo da zoomiram na 100 puta. A ne, na snimanju možeš samo 20. Sad ću da uslikam pa ću vam pokazati sliku ako izgleda na 100 puta. Izvinjavam se svim poštovanim gledalcima za ovaj cringe shot što sam sad snimio. Više nikad neće snimati vatromet. Evo, obasit ću vam lep snimak vatrometa i pravit ćemo se debiju u Beogradu. Boci nuga ogledanja.
Znači, nema veze s tim lokalnim patriotizmom, što ja mislim da je ženički. Da, ti misliš da je viši, ali ono je veći. Veći je, buraz, veći je ženički, znaš koliko je veći. Ti misliš da je viši. Otićemo kući i ja ću na Google Maps da izračunam površinu. Aj, hvala mi se. Meko. Šta misliš koja je veći? BG-u. A jest. Mek it is. A i dalje ne vjerujem da je svoj veći, Alajne. Iako sam izračunao pravo. I šta sad ja kao tebi dugujem hranu? Da, McDonald's. Nemam para. Dobrodošli u najnoviju epizodu, stižu dolari. Zvon. Stigo rođak iz Amerike, doneo dolare. Familio, krv moja, ljubav moja. Nemoj reinovat. Po 100 dolara. Ali... Da a, nemoj zezati. Kao motion picture only. To je samo a, za film. A, nice. Sad smo skontali da je u Srbiji sve skuplje. Kola je kod nas 220. Tamo je 1 dolar. Ovo me podsjeća na detinjstvo. Ono, to nema cenu, ovo stari jeftinija. E, ali iskreno drugačije, krompir je dobar. Hodne repe. Ti sećaš tog klipa? Sa šećerom sedi snimali u hodniku. Jesi li znao da u čaši Coca-Cola ima 12 kašičica šećera? Ovaj. Da, koliko ima šećera u Coca-Cola, da ja pljunem šećer, tako nešto? Da. Brz, ja i ti smo možda snimali ubači. Najčudnijih klipa. Najčudnije, toliko random, ja se sećam kad smo ono prvi put pričali s Jaš Srštenom ili tako nešto i on kao, brate, onaj klip sa onom ljubičastom šumom, koja je poenta? I Dario kao, brate, ne bi razumeo. Svini mi se. To mi je najčudnije. Znači, taj klip je pravi, ti kad ideš kroz šumu, i onda najiđeš jednog lika, skineš mu kutinu, kao wow. Kraju sam ja, sam taj, ne znam šta je taj. I šta je poenta? Da ja imam problem. Zato što svaka osoba je imala neku ili depresiju ili nešto tako. I onda je na kraju kao, ujevo te, treba da gledam sebe, znaš. Mislim da smo tek sad otkrili poentu toga. Zove ja se što. Znamo objasnimo. Krompir bolji, sok lošiji. Da vidimo kako je meso. Testiramo cheeseburger. U ekran stavljaš. Manje je plastičan. Manje je plastičan, ali je plastičan. Nemoj jest opakovanje, budalo. Zato ti nije bolje. Malo je plastičan. Malo papira. I ljudi, zadnji test. Jedemo maramice. Koliko je 50 litara goriva u Americi? Od nas 11.000, brate. 46,2. 46 dolare? Da. Oh. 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 Znaš koliko je isto, znači 50 litara gore, koliko je to u Americi? Koliko? 46 dolara. I kao sa povećanim cijenama? Da, i njima isto poraslo. Pa koliko je bilo prije? I vi se još tamo u Americi kao imaju protesti i sve to. Oh my god, pa koliko je pre bilo, brate, ako sad 46 dolara. Mesečna plata, brate. Ovdje je diesel 213 dinara. Yeah, brate. Castaways, we are castaways. Ahoy there, ahoy. We are castaways. We're stuck where we are. With no house, no car. Burz, nikad nismo imali profesionalnog kamermana. Wow. Osim se nervozno. Ćao ljudi! Šta si awkward? Pas. Šta sam? Tripuje. Nisi snimio, skoro me zgazio auto. Sad smo došli do mesta, ako sećate serijala 7 dana u kolima, baš na ovom mjestu smo se parkirali. Da, sećam se. Tu su se parkirali i tu je pored bila neka džunglica, ali sada je skroz drugačije. I love it. Gle, ima splav. Stigli smo do srca i vreme je daš goci kameru. Jel cool? Yes. Stvarno? Jel nas lažeš ili je stvarno cool? Stvarno cool. Da vidim, hoću da vidim. E, ajde, nismo išli na grafički dizajn, Buraz. Gde si vidio ovako srce, brate? Ovdje ovako srce. Pa da, ja sam skontao odmah, tako držao. Ok, malo je weird, ali lepo. To je. Tick ass, boy. Tako da ga jašu, brate, jako brzo. Samo sad jedemo najsrpskiju hranu. Evo nas u Užicu, ne u Užicama, nemojte me ubiti. Komplet lepinje sa sve. Ako vas zanimaju klipovi iz ovog dela Srbije, pogledajte serijal na mom kanalu Družice. Nakon malo ga... I?
Srpska hrana. Srpska hrana. Uzao si mi reč iz usta. If unhealthiness was a meal. Prešćeo sve ovdje u titlu, ima šta Amerikanac priča. Uvatio se neki slan deo. A sav deo je slan, bro. Suza. A gle, sve oko nas mršavi ljudi. Pa pogledaj da odiš do kuće. Da. Potrošiš sve kalorije. Njima trebaju ove kalorije. Da. Aj živjeli, dragi gledalci, hvala vam što gledate. Živi bili zajedno, proslavili ovaj dan. Nisi ti rekao snimi šta ima unutra, vrat, nego kulu, vrat. Vrat, sumira, vrat, ovo. With no house, no car, castaways, ahoy, we are castaways. Šta kažeš na pogled oca? Ja ne znam, ovo lepše nego pre. Ili se me sam čini. Pre je sve bilo snježno. Daješ im komplet lepinju oca. A, joj, burza, spomin će popit vode. Vidiš, mi je ukrao. Krejte se ukrao. Stani, stani. Pa da, evo ti mrak. Evo ti, stani, stani, ne, ne, ne. Ovo je dokaz da je ova komplet lepinja, ona univerzalno dobra za sve vrste i rase. Krej kripa, umrećeš, puno je to za tebe. Kratos kad pojede komplet lepinjom postane pitbull, brate. Sve ćemo smo pomali kavez za kerove. Bez veze smo se cimali, brate. Znači morat ćemo da ostavimo kavez u kavezu. Ajmo kući. Ulazite kući svi. Ajmo kući. A kući ulazi. Ajde, ajde. Kako znaju, brate? Kako znaju, prvi put ulazi. Aj, uđi da ne smiješ. Aj, pa se vidimo. Odašli ti kerovi, buraz. Pa kako ću ja njih naći u ovoj šumi, brad? Dajte, ljudi, pa nemojte me sprdat, pa ja ne znam gde su oni. Ljudi, nema kerova, brad. A ovo gore? Da, da, veš da. O, brad. Buraz, aj, posjećemo tamo, ja prvo kerovi da nema tamo. Buraz, nema njih. Evo ih. Gde je mrak? Mrače! Iako smo snimili dosta toga u ovom klipu, većinu ovog dana smo proveli družeći se bez kamere. Pričali smo o temu da li smo se promijenili i jesmo, i to mnogo. Iako smo sazrevali kao ljudi na dva odvojena kontinenta, opet smo nekako išli u istom pravcu. I trebao nam je samo jedan dan da se ponovo spojimo i kao da ovih 5 godina nije ni prošlo.